Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u... Šta god. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Evo, imamo situaciju da... Vrlo kratak će video će biti, dvije teme obrađujemo i to je to. Odnosno, manje više ćemo ih samo spomenuti. Koliko je to nezavisno ili nije nezavisno, opet... Mi čitamo da su to nezavisne turske novine, znamo da kako u Srbiji stvari stoje sa nezavisnim novinama, sve su pod kontrolom režima ili su generalno N1, Nova S i nešta je ono, Danas, tako neke Soroševske, Šolakove, šta god, vidim Šolak je kupi sad, ima vilu neku 30 miliona evra na Floridi, ima se, može se. No, uglavnom, te novine objavljuju da 45,9% da ih uzmemo kao neki relevantan faktor, građana Turske bi dalje glasalo za Erdogana, dok bi 43,9% glasalo za njegovog oponenta, ovo Kemala. Tako da, ajde kažemo da je ovo tačno, vidimo da je društvo prilično podeljeno. Verovatno ima tu neki koji su pro-zapadno orijentisani, neki koji su pro-ruski orijentisani, neki koji su u većoj meri za Kurde, neki koji nisu u toj meri za Kurde, nego su nacionalisti, neki koji su islamisti, neki koji su protiv migracija. Dakle, Turska ima mnogo, mnogo stvari oko kojih treba da brine. Nije samo, recimo, kao što Srbija, recimo, evo sada smo imali situaciju oko ovoga Jakova u Crnoj Gori i onda tu imamo, ne znam, rezoluciju o Srebrenici, imamo priznanje ili nepriznanje Kosova i Metohije, sankcije Rusiji, ne sankcije Rusiji, izlazak iz NATO, ali znači svako ima nešto. I ove stvari se neki poklapaju, kao recimo izlazak iz NATO-a ili ostajanje u njemu, približavanje Zapadu, ali recimo oni nemaju Srebrenicu i to, ali imaju neke druge stvari, recimo intervenciju u Siriji, odnos prema Kurdistanu, odnos prema Jermeniji, koga će podržati Azerbejdžan ili, i tako dalje, ali ono što svakog čoveka zanima, dakle, da li će on živjeti u Japanu, Novom Zelandu, Sao Tome i Principe, Svetoj Luciji, Islandu ili u Maliju ili u Turskoj, je ekonomija. Dakle, kako oni žive danas, kako su živjeli nekada i da li oni idu ka nečem boljem ili ka nečem gorem. I često ljudi naravno nisu ni svesni ekonomske krize, situacije koje se događaju po čitavom svetu, pa onda sve, za sve to okrive vlast ili veliko merom okrive vlast. Ja nisam tu ni da branim Erdogana ni da ga ne branim, ali samo kažem, na osnovu toga će dosta glasova biti. Sada da li će biti krađe izbora, da li neće, to je sada već what if scenarija. I to je bila jedna vest, a druga vest je vezana za Kanadu, gde je kanadski premijer Justin Trudeau najavio nove, kako bi se reklo, runde vojne opreme koje će se poslati Ukrajini, novi paket, a pritom sankcije ovaj put ne samo prema Rusiji, već i prema Belorusiji, tokom zajedničke konferencije za novinare sa ukrajinskim premijerom Denisom Šmihalom. I Trudeau je rekao, dakle, u tom obraćanju da će Kanada poslati 21.000 jurišnih pušaka, 38 mitraljeza i 2,4 miliona komada municije, dakle metaka i slično. I da će iz Otave krenuti nove sankcije prema 14 ruskih pojedinaca, 34 pravna lica, uključujući i bezbedonosne ciljeve povezane sa Wagner grupom. Sad, i na to treba obratiti pažnju, dakle opet i Wagner sada na udaru i Kanada će takođe da kažem, subvencionisati, sankcionisati devet objekata, subjekata povezanih sa Belorusijom. Sad nije naglašeno šta je u pitanju i ko, ali generalno gledano, znači pravi se ta vrsta otklona, ali možda je najbitnije ovde, ajde pored vojne opreme, taj otklon od Wagnera. I zato i Wagner služi da se spinuje ovamo, evo vidite, za Ruse ratuju nekakvi kriminalci, plaćenici, a ovamo, naravno, Zapad ne govori da je u Mozartu koji je, da kažem, oprečan Wagneru. Postoje tim lekara, da je veliki broj njih, u stvari su lekari koji su došli tu da vade organe, da ih kasnije prodaju na nekom crnom tržištu, odvezu ih u Nikolajev, odatle ih, ko zna kojim mračnim koridorima i putevima, odvedu iz zemlje i to je to. Ali eto, bitno je da se informišemo i oko toga, barem ja smatram. Vama hvala na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam.